Ovih dana, gospodine Paunović, zaista niz aktivnosti u osnovnoj školi Dušan Radović. Koliko krajem prošle nedelje u Temskoj, jedna zaista divna radionica posvećena danu planete Zemlje. Danas ovdje u školi sve to još uvek traje. Tu je niz radionica, malo pre sam vidio djecu u dvorištu koja čiste svoje dvorište. Tako da evo čujem da nam kažete šta ste se ovih dana radili i koliko se sve tokom školske godine radi na podizanju svesti o značaju zdrave životne sredine. Toku su još aktivnosti u vezi sa obeležavanjem Dana planete Zemlje. Aktivnosti počinu još prošle nedelje. Zbog lošeg vremena pomerili smo malo na ponedeljak da bi djeca bila malo aktivna u svom okruženju, u dvorištu. Trenutno ste mogli da vidite učenike drugog razreda koji sa svojim učiteljicama rade na ugađivanju dvorišta. Njima će se malo kasnije pridružiti učenici šestog razreda. Oni će raditi ozelenjavanje ove žardinjere u dvorištu. Donijeli su sadnice cvetne da malo oplemenimo ovaj naš prostor. Pre dve nedelje smo raspisali fotokonkurs na temu prizora planete Zemlje, gde su učenici naše škole od 5. do 8. razreda poslali svoje fotografije i mogu da vam kažem da sam izuzetno zadovoljna i ja kao član žirija ili i ostale moje kolege odazivom učenika. Znači, veliki broj fotografija je prispeo izuzetno kvalitetne izrade, ali su i prizori vrlo zanimljivi da i običnom prolazniku zastane dah kada prođe pored ovih fotografija. Mogli ste da ih vidite na hodniku. Žiri je izabrao tri najlepše fotografije. Njihovi autori će dobiti posebne diplome i dobit će besplatno ekološki izlet na kraju školske godine kada budemo realizovali. To je jedna aktivnost. Ovde u toku sada učionici je u toku aktivnost ekološke sekcije. Oni rade na izradu poster panoa, prezentacija na temu Dana planete Zemlje. Oni sada naime prenose poruke koje su njihovi drugovi ispisali na stiker klopčićima tokom celog dana u kombinu sa nekim fotografijama i ove postere ćemo postaviti na posebno pripremljene panoe u hodniku škole da mogu i ostali đaci da vide šta se dešava. Naime, ova ekološka svest danas intenzivno provejava kroz naše hodnike, ali na razvoju ekološke svesti se radi svakodnevno u našoj školi. Učenici starijih razreda na časovima biologije, časovima čuvanja prirode takođe razmatraju ove probleme. Na ovim časovima su takođe izradili kućice za ptice, učenici šestog razreda, one su već montirane, vidjet ćete u dvorištu. Tako da su to svakodnevne aktivnosti kojima se mi kao prosvetni radnici bavimo unutar ovih naših zidova i naših učionica.